Tradicionalno-kulturni centar Palanke, odnosno gradsko pozorište, organizuje festival Vragolaste pozorištarije. Ovog puta bit će realizovana u okviru Dečije nedelje od 4. do 7. oktobra. O programu ovogodišnjeg festivala, ko će sve učestvovati i kako će sve to izgledati, danas razgovaramo sa gostom jutarnjeg programa. U studiju je Milorad Mihajlović, rukovodilac Dečije scene u gradskom pozorištu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Jubilarni 10. festival Vragolaste pozorištarije je pred Palančanima. Da, i ove godine, pored svih nekih tako problema i nedaća, uspjeli smo da se okupimo oko jednog zajedničkog projekta ili ono što nas povezuje u pozorištu i ono čemu se zaista radujemo svi mi koji radimo na tome, a naravno i publika koja dolazi, da i ove godine po 10. put organizujemo festival Vragolaste pozorištarije. Festival dečjeg dramskog stvaralaštva koji zaista već ima svoj i renome i publicitet u čitavoj Srbiji i svi oni koji dolaze vrlo rado se ponovo odazivaju na svaki poziv da učestvuju na ovom festivalu. Ovaj događaj biće upriličen od 4. do 7. oktobra, kao što sam rekla, u okviru Dečije nedelje, pa eto da čujemo kako će sve to izgledati, koga očekujete, koje predstave će biti viđene u našem gradu. Pa slobodno možemo reći da ono tradicionalno mi smo zadržali po našem pravilniku festivala, da učesnici na festivalu budu uglavnom pobednici određenih festivala u svojim regionima i na taj način steknu kvalifikaciju za učešće na našem festivalu. Da odmah kada malo pre smo u razgovoru neformalno pominjali, mi kao domaćini ne učestvujemo, upravo želeći da damo priliku da to naši dragi gosti i prijatelji koji su na nekim od festivala pobedili, steknu pravo da učestvuju i takmiče se, a mi želimo da budemo samo dobri domaćini. Tako da ove godine festival otvara tradicionalno pobednik prošlogodišnjeg festivala, a to je ovoga puta pozorište iz Malog Crnića sa predstavom Nemušti jezik. I oni će 4. utorak od 15 sati otvoriti festival. Pobednik Braničevskog okruga je predstava, od 18 sati nam dolazi iz Vojvodine prvo dve plasirane ekipe na pokrajinskom festivalu, ovoga puta Kovin nam je drugoplasirana ekipa na pokrajinskom festivalu i oni dolaze sa predstavom Zlatna jabuka i 9 begunaca. Znači u utorak od 18 sati gosti iz Kovina. U sredu imamo iz centralne Srbije, dolazi nam Jagodina sa predstavom Svinjareva tajna, znači od 15 sati, predstave su od 15 i 18. Sreda od 15 sati, Svinjareva tajna iz Jagodine. Prvo plasirana predstava na pokrajinskom festivalu u Vojvodini je predstava iz Žablja i malo ima čudan naziv Tavnjenje. Tako da ćemo imati autorski tekst njihovih tamo ljudi iz mesta, tako da mi smo imali prilike i prošle godine da vidimo njihovu predstavu, zaista zanimljive predstave rade u Vojvodini i u ostalom produkciju u Vojvodini je jako dobra, tako da eto od 18 sati u sredu predstava iz Žablja i ponovo susret sa tim gostima. U četvrtak nam dolaze prijatelji iz Surdulice koji su pobednici dole sa juga i ovoga puta Aladinova lampa, čuvena bajka, tako da ćemo imati prilike da vidimo Aladina i prijatelje iz Surdulice. Taj ludi svet je predstava iz Velikog Gradišta, oni su pobednici Braničevskog okruga i na taj način se plasirali za ovaj festival. Njih ćemo imati prilike da vidimo, znači u četvrtak od 18 sati predstava Taj ludi svet, tekst Tode Nikoletića, već dobro poznat, naši gledalci, oni mlađi imali su prilike da to vide. Pobednik zapadne Srbije je ovoga puta Priboj i oni dolaze sa predstavom Zmajko. Opet reč je o tekstu Tode Nikoletića, uglavnom su tekstovi znači prilagođeni deci i dečjem na interesovanju, da tako kažemo. Tako da nam, kažem, iz Priboja dolazi predstava Zmajko kao pobednik zapadnog regiona, a tu je i porodica Kremenko, ovog puta iz Prijepolja. Znači, Prijepolje se pojavljuje na našem festivalu sa predstavom Porodica Kremenko od 18 sati. Zatvaranje festivala ovoga puta
ostavljeno je za naše prijatelje i pobednike našeg Madesa iz Cerovca. Znači, u škola Milija Rakić iz Cerovca zatvorit će festival sa predstavom Znaš li ko je moj tata. Imaćemo prilike, znači, i njih da vidimo. Nakon toga sledi proglašenje pobednika, prvo, drugo, treće mesto, najbolji glumac, glumica i tako sve ono što oni na svakom festivalu. Jedino po čemu se razlikujemo je to što mi imamo, pored stručnog žirija, imamo i deči žiri, a deči žiri dodeljuje i nagradu Jovane Marković, eto, u znak sećanja na našu mladu glumicu i dečije i omladinske scene, koja je rano preminula, pa smo zadržali da evo već nekoliko godina dodeljujemo i tu posebnu nagradu. Dakle, 8 predstav u tom takmičarskom delu će biti. Pomenuli ste taj stručni žiri, da kažemo, ko će zapravo ocenjivati predstave i proglasiti one najbolje. Pa, trudimo se da zaista svakog puta, upravo i zbog renomea i zbog svega ostaloga, na neki način dovedemo profesionalce, ljude koji to zaista se bave ili decom ili učestvuju u nekim predstavama kada su u pitanju deca. Znamo da, eto, Fuad Tabučić je neko ko igra dosta predstava za decu i uglavnom ga svi malte ne više poznaju po dečim nego po predstavama koje, mada smo imali prilike da ga vidimo u brojnim i televizijskim serijama i uopšte ovako. Znači, predsednik žirija je Fuad Tabučić, a naravno Peđolino je ovako neizostavan, malte ne, dečija maskota je dečih programa i Peđolino je član žirija i ove godine nam se pojavljuje kao treći član žirija jedna nova glumica, da kažemo nova, mada će je verovatno publika prepoznati po brojnim serijama kojim je učestvovala, Danica Todorović, glumica iz Beograda. Znači, svo troje su profesionalci u svojoj branši i na taj način možemo reći slobodno da je to zaista pravi stručni žiri. Voditelj razgovora bit će naš ovde sugrađanin Toma Mitrović, koji je zajedno s nama i pokrenuo ovaj festival u kome učestvuje i on već 10 godina, tako da mu ni to neće biti strano. Od 4. do 7. oktobra 8 pozorišnih predstava i revijalna pozorišta dečija iz Cerovca. Moram da vas pitam, što se ulaznice tiče, mogu da dođu sva deca iz čitave opštine i šire, svakako, da li će se ulaznice naplaćivati? Da, ona praksa već postoji, mi smo sa školama kontaktirali, seoskim školama govorim, znači iz grada naravno deca znaju da mogu doći. Cena ulaznice je, ajde da neka 100 dinara, to je zaista, mislimo da nije neki veliki izdatak. Po dogovoru sa školama mi ćemo obezbediti i prevoz opet po nekoj, da nekam skromnoj ceni, ako kažem da je 300 dinara da neko iz Selevca dođe i autobus ispred škole, da pogleda ovde, jer tu njima se pravi jedan kompletan program. Oni će imati prilike da obiđu i muzej, i galeriju, i izložbu u našem foajeu, i kažem, zaista jedan čitav mali program, to i deci koja dolaze sa sela, i zaista odaziv je odličan. I ja bih zamolio samo naše sugrađane ove iz Palanke da ovih dana već pokušaju da potraže ulaznice za neku od predstava koju žele da vide, jer već to dosta toga je rasprodato, nećemo reći da ih nema, ima još ulaznica, ali dajte ovih dana malo organizujte se pa dođite i kupite ulaznicu, kažem, koja je 100 dinara, da biste sebi obezbedili zadovoljstvo da bi gledajući predstavi sebi i deci, tako da na taj način uživate bar par dana, eto ta 4 dana od 15. do 18. u gradskom pozorištu.